I pozdrav jedan veliki sa kanala Acika Fantastika. Evo ovako, kako je prethodni video koji smo radili sa Pokemon kartama, fake kartama, prošao relativno ok. Sada je vreme da počnemo i sa originalima. Za početak imamo ovaj jedan, da kažemo, manji paketić. Evo vidite koja mu je cena, negde, da kažemo, vrednost ova u dinarima je oko 10 evra. I ovako imate ovu jednu zagarantovanu kartu, dobijete dobijemo jednu kesicu sa koliko 10 karata, je li tako? Evo kako izgleda, znači u potpunosti originalna kartica. Ne. Znači ništa fake. I Acika će to sada da otvori za vas. Evo izvoli. Inače ova kartica ovde na početku vredi 76 centi, to sam bio pravio preko neke aplikacije. Onda sad ovo... Ovo pazite da nam ne treba sa strana. Neću da vam ovako da... Wow. Evo, dok Acika to sve otvara, u nekom od narednih videa ide i ovaj. Ta kartica malo vrednija vredi 1,5 dolara. Isto je originalna, ali ćemo sada raditi, dakle, znači, ovaj. Evo je kesica. Ajde, evo. Ja iskreno da budem, stvarno ne vidim nikakvu razliku, dakle, ove kesice i Kineza koje kupujete za 50 dinara, ali ova jedna košta oko 800 dinara, što je negde oko, da kažem, 7 evra, da kažem. Evo, je, evo ga orikorio, kao i ovaj kodis. Okej. Okay. Da li se vidi na kameri, ali fino se baš presio. Da, dobro, dobro. Ima neke šljokice, ja ga ćemo da stavimo ovde i da pogledamo ovaj bedž. Evo, bedž je ono, plastika neka. Mogu da je. Ali je cool. Pa nemoj da ga mažeš prstima, majke. Što? Pa brate, viš da je staklen, da ima da ga pokvariš, neće još bilo lepo. Znači, evo imam Aciku koji je već kolekcionar, znači da ne možem prstima njegov badge. Jeste, plastika nema neku težinu, ovaj, ali eto, to je nešto. Cool izgleda, ima i za da. Kao Pokemon. Ali ovo je glavna stvar. Da. Ovo je ono što čekamo da otvorimo. Evo, izvoli. Evo da mi da ne iseckam ove karte. Znači, prilike je negde ovde. Wow. Opa, juj. Hoće to se desi. Da, ovo ćemo sklavimo i kod ono mjesto imalo klizane da ovo neka fora kao 4 uzmete ovde, pomerite, onda stavite na kraj. Evo je, pa da, to je energija. Neki grant, ne znam to ko je on. Elektrod. Pikex neki. Kriketot. Stantler. Quillfish. Neću mi na skakavca nekog. Togepaj. Jubilif Village i Da vidimo to kako je. Heatran VMAX. To mora nešto da vredi. Pogledajte stvarno kako ova kartica izgleda. I ova se isto nešto kao malo presijava. Okej, okay, to je dobar pull. Iskren da budem, ja zaista... Evo vidite ovde sve, pogledajte, ona je kao da je... Evo je, to je ona. Ne mogu da imamo ostale? Wow. Dobro, to je taj Energize. Ćemo da proverimo odmah koliko košta ili... Grant, može. Onda mi treba tvoj telefon na sekund. Koji, nažalost, nema bateriju. Evo. Imaš tablet? E, imam tablet. Tu ću mi izložiti.
Evo ljudi, šta da vam kažem, vidite, ništa ovo nije wow, wow, wow. Ja stvarno, kaže lik, teško je provaliti sada šta je fake, šta je original. Mislim, ima fora za to, ja znam kako. Kako? Uzmete flashlight od telefona, stavite ispod i ako se vidi kroz kartu, fake. Aha. A ako se ne vidi... Ma koja fora se vidi kroz kartu, vrati? Šta je problem i Kinezima naprave da se ne vidi kroz kartu? Što je tako gužbaš, vrati? Kako miš? Više što im radiš? Ne radim ništa, vrati, samo listam što je ti čovječ. Dobro čovječe, šta si isprimo? A u čoveka, vrate, ja mu kupio karte, častio ga, on meni tako, vrati. Ova deluje kao da je neka dobra. I nju ćemo isto provjerimo. Evo šta vam kažem, sad će to Acika dalje da rešava. U nekom narednom videu mi otvaramo ove ostale. Za sada, evo, sa čim raspolaže. Ovo je, znači, za sljedeći video. Vrednost ista. Šta ima? Sad vidim. Ne mogu da pravim kako se to na ovim gleda. Ja sam tu bioš i video sad. Možda ovo dobro. Čak i da sam tu video na ovom. Na ovom tačno ima. No, mislim da mora da bude ovo. No, može samo pravo ovako. Nije mi baš jasno. Nema veze, probat ćemo. Svakako ćemo u komentarima napisati kolika je vrednost ove karte kada to budemo završili. A eto, do nekog narednog videa, toliko za ovaj, nećemo mnogo da vas opterećujemo. Pišite u komentarima da li želite i dalje da otvaramo ove sjajne Pokemon karte. I da li, mislim da je vreme da pređemo na originale, jer ono... Evo vidite kako izgleda. Contains jedan Pokemon, TCG, Sword i Shield. Astral Radiance Booster Pack. Znači, booster packovi. Evo kako izgleda. U nekom narednom videu, znači ovaj set i još neki svakako. Vidimo se, šta da vam kažem. Pišite u komentare i vidimo se u nekom narednom videu. Izgleda vredi 2,5 evra. 2,5? Da. Dobro, nismo loši od to. Neke pare su bar vraćene. Do nekle. A možda povredi još više. Do narednog videa i do konačne cifre koliko kartica vredi. Vidimo se. Ćao, čao.